Traktor na putu bezbedan i uočljiv. Naziv je predavanja koje je organizovano za poljoprivrednike iz mesne zajednice selo Mladenovac. Cilj ovog predavanja je podizanje svesti vozača traktora o bezbednom učešću u saobraćaju. Predavanje je organizovalo Udruženje Zeleni talas u saradnji sa Komisijom za bezbednost u saobraćaju. Slične akcije sa ciljem veće bezbednosti svih učesnika u saobraćaju biće organizovane i u narednom periodu u Mladenovcu.